Ovih dana, gospodine Panjotoviću, u pravom svetlu je pokazana uloga štaba za vanredne situacije, kada je zaista i bilo vanrednih situacija, ali na svu sreću, što intervencijom štaba, što zbog same prirode, nije bilo većih problema na našem području. Ali evo da rezimiramo stanje. Pa priroda ima svoj ćud, kao što vi sami kažete. Znate šta, mi ne možemo da utičemo na to. Ali možemo da preventivnim delovanjem prinesemo tema da se bude kako treba. Mi smo, kao što uvek pričamo, izdvojili pozamašna sredstva je unazad 10 godina iz budžeta gradskog. Očistimo sve kanale od prigradske, normalno i prema selima i atarske kanale. I to se pokazalo kao jedna dobra stvar, dobra preventiva, tako da mi nismo imali ove probleme koje su imali zapadna Srbija i ostatak deo Srbije. Mi smo, jasno smo imali problem, normalno da smo, ali smo bili spremni na to. Ne može da nas iznenadi sneg ili kiša u februaru mesecu. Znači, mi moramo da budemo spremni da čistimo puteve. Normalno kad se topi, znamo ako je naglo topljenje, onda se pojavi bujične vode, što mogu da ugroze ogromne broje deo stanovništva ovde u gradu. I mi smo to preduzeli sve moguće mere, bili stalno, moram da priznam, članovi štaba su stalno u kontaktu bili, ja sam kao koordinator tu, uvek sam bio ja sa njima na terenu i pokazalo se da je naše intervencije su doprinale da bude što manje štete na našem terenu. Naravno, kažem, voda se povukla, ali na onim kritičnim mestima, kao što je recimo bilo kod Rogoza, gde je veliki deo pod vodom Oranica, zatim u Krupcu, gde se gde štab blagovremeno intervenisao da se voda ne izlije u dvorišta ljudi, to je dakle pokazalo na pravi način kako treba raditi. Apsolutno, što se tiče, ja sam juče posle podne obišao sve moguće poticajne tamo u neke kanale koji su nam pravili problem na što se dešavalo. Bio sam ja i u Krupcu posle podne, bio sam i u tom naselju Rogozu, gde ste, no što sam vam prerekli, gore tako teren da je sve na nizbrdo. Da, i veliko slivno područje. Da, i padne kiže ili kad sneg se naravno topi, sve ide to prema nasilju. Na našu sreću, to je stalo, kiša je stala na vreme, juče se dan skoro nije pala kiša, voda se povukla, znači da je, evo samo u ovom trenutku, no, pred pola sata imam informacije da sve normali i da ne očekujem neke veće probleme. Normalno, mi smo non stop u zasedanju, juče smo, kao što rekao ste, intervenisali u Krupcu, tamo smo dva kamiona iz komunalacije odvezli tamo da napravi jednu branu, gde smo uspeli da sprečimo da voda ulazi ljudi u avliju. Intervenisali smo i na par mesta i ovde u gradu, stabilne zgrade koje su pod vodom, pa smo vodovod intervenisali, pumpama smo izbacili tu vodu. Znači sve ono što je do štaba i što smo mogli u određenom trenutku da odradimo, mi smo odradili na vreme, u pravom trenutku, normalno na zadovoljstvo nas i građana koji su imali tu, nažalost, tu nesreću da se to desi kod njih. Usled ovakvih vremenskih prilika ne radi se samo o povećanju vodostaja u rekama i potocima, već i o odronima, klizištima. Takve situacije na putu prema Mrtvačkom mostu i vi ste najavili jednu opsežniju sanaciju ovog dela puta. Znate šta, odroni se pojavljaju svuda. Imamo i na ovom R221 put prema Kljanicu, ima odrona, ima, ali najopasnije je da trenutno kod nas ovde u Pirotu je odron prema selu Topilo, Temsko Topilo, i to od skretanja za Hetemac, njihovo izdeći godine dana, pa do Mrtvačkog mosta. Tu je došlo do odrona na par mesta gde samo ima asfalta dozgo, dozgo nema podloge koja je pala dole u reku, a i često su pa da padaju kamenje na putu, tako da je naše javno preduzeće i naša služba saobraćajna donela jedno rešenje da je zabranjeno upotreba taj put za saobraćaj teretnih vozila, a uz maksimalan oprez je dozvoljeno za putnička vozila. Mi smo automatski je taj deo gore odsečen, i mi ćemo morati da preduzmemo i te kakve mere, jer stvarno to ono što sam čuo od projektanata, kako to košta, mnogo para košta, ali smo dali nalog našem javnom preduzeću za planiranje da napravi nam projekat, da imamo koliko se košta, da mi intervenišemo prema Beogradu, da pokušamo da to u što kratijem roku, taj problem, pokušamo da rešavamo, jer stvarno tu nije to mala površina, uslovi rada su znate kakvi, to je kanjon, teško će biti, ali naša je obaveza da to završimo.